Pre nekoliko decenija, kada je sportsko-kulturni centar počeo sa radom, u okviru svojih delatnosti imao je i turist biro. Građani su mogli da kupuju aranžmane za sve evropske i svetske destinacije. Već pola godine tu mogućnost imaju u okviru turističke organizacije sportsko-kulturnog centra. Pa mi smo se u avgustu mesecu 2019. godine odlučili da otvorimo jednu turističku agenciju, ali i turističku organizaciju grada Obrenovca koja će se baviti ne samo aranžmanima, dakle prodajom aranžmana, već i promocijom naše opštine i zaista ozbiljno se bavimo tim poslom. Dakle, 172 aranžmana smo prodali u poslednjih nekoliko meseci za sve naše sugrađane, ljudi koji žele da preko nas idu na određene destinacije. Dakle, u našoj ponudi su svi evropski gradovi, Prag, Beč, Budimpešta, Milano i svi veliki i mali gradovi, sve interesantne destinacije na koje Obrenovčani žele da odu, koje žele da vide. I u pripremi su sada i letnji aranžmani. U toku praznika zaista smo imali dosta vikend putovanja, ljudi su želeli da odu u svetske metropole kako bi se lepo proveli. I mi radimo kao subagent svim najvećim turističkim agencijama u Srbiji, zaista sjajnu saradnju imamo sa svima njima i verujem zaista da, pošto je sportsko-kulturni centar već centar svih dešavanja u Obrenovcu, da će i turizam zaživeti, pošto ako je reper proteklih nekoliko meseci kako su ljudi želeli da preko nas idu na određene destinacije, verujem da ćemo ubrzo uz saradnju sa mnogim velikim agencijama u Srbiji postati lider na ovom planu. Još jedan zadatak turističke organizacije je promocija gradske opštine Obrenovac. Poslednjih godinu dana se zaista ozbiljno radi na tome da se prave razne turističke atrakcije po Obrenovcu, pa evo, pogledajte samo koliko je zabrana uređena u poslednjih nekoliko meseci, u poslednjih godinu dana, kako preduzeće za zaštitu životne sredine, zaista se ozbiljno bavi tim našim dobrom, kulturna dešavanja koja postaju brend polako u Obrenovcu, ali i mnogi druge stvari koje ćemo unapred ali ono što je najvažnije promovisati. I evo, u saradnji sa bibliotekom uskoro ćemo napraviti jako interesantne stvari gde će ljudi namenski dolaziti u Obrenovac da vide takve stvari, u Obrenovcu se održavati. I ono što nam je falilo godinama jeste ta neka turistička ponuda našeg grada, ali uskoro će Obrenovac, mislim, biti lider u okruženju što se tiče turističke ponude. Nakon novogodišnjih i božićnih praznika u pripremi su sjajne ponude za proleće, ali i povoljni letnji aranžmani.